mi kažem prvi put čeo gospodin Kulić, kratko ti je razgovor. Ja sam rekao, imam jednu nameru, verujte mi da je kanizio vaše delo, zato što mi se čini da je to simbioza različitih vera, različitih ljudi, različitih mentaliteta. I našao sam u tome, verovatno, utrašio radost što ću moći da je kanizujem kad je ona rekla da. Druga stvar, kad sam birao ekipu, imao sam jedno veliko iskušenje koga izabrati. I meni je daleko najvažnije da izaberem oca i majke od porodice, jer je ipak to saga, porodice koja broji šestero dece i što je najvažnije od svega, treba izabrati tu decu. Odlučio sam se da to ponese Bija Blagović, uči istinu s strašnom verom kodnicom i odlučio sam se da to bude Peca, Predrag, Ejdus, verujući da njih dvoje su nekako par koji me krasi ovu trgisku seriju. Zadovoljstvo naići na ovakvo štivo, na ovakvu tematiku i na ovakvu seriju, pogotovo u ovom vremenu da je puno sitkoma, a baš u sitkomu za moje godine nema puno prostora. Moram da se zahvalim prosto na poverenju koje su imali, bile su neke male tehničke prepreke, prosto u čuvenom romanu se priča o tim nekim čuvenim plavim očima, i onda to je Ljubiša kao gore početi kako ljubimo ljubi, pa ona je baš onako izrazita, markantna crnka. Naravno, pošto za svakog uspešnog muškarca stoji jedna pametna žena, Mira je rekla, Bože Ljubiša, pa zar je to tako teško? Danas bar ima sočiva, stavit ćemo li sočiva, neće to biti tako. Jedna od tema ovog romana je u stvari to proživanje kultura, rasa, tako zanim, da kažem, balkanski melpoting koji takođe ustoje u knjizi i ja sam potomak jednog takvog takođe balkanskog melpotinga, sudara dve nacije, dve kulture, dve religije. Tako da u tom smislu osjećam veliku odgovornost i uzbuđenje. Otkad je knjiga izišla 86. godine, interesantno je da su svi, čak i moj prvi recenzent David Albahari, je rekao ova knjiga je filmična. I svi su tako govorili, moji prijatelji, drugi čitaoci, ja sam da bih čitati kako mi se to filmična. Pa kaže, dok čitamo mi vidimo slike, kao da se te slike nižu. Prosto je kao film. I eto vidite, sad se posle 20 i nešto godina to stvarno i ostvaruje. Pa šta da vam kažem, evo iza mene su moja mama Mirka Vasiljević i moje tetke. Ja u seriji filmu Miris Kiša na Balkanu igram Blanki. To je lik koji negde priča celu ovu priču, ona prati sve sestre, a imam četiri sestre i jednog brata. Ja sve njih pratim, kad god im nešto u životu zatreba ili da imaju problem, tu je Blanki da reši, ona je narator cele priče, najbliže je sa majkom, sa svim sestrama, tako da vrlo jedan zahtjevan lik i drugačiji od onoga što sam do sada igrala, pogotovo što je ovo period između prva dva svetska rata. Od šestoro dece, znači ima pet sestara i jedan brat, ja sam treća po starosti, zovem se Nina i jedina sam od sestara koja dobro posluje, zarađuje i izdržava celu porodicu. Tako da i što se toga tiče, ona drži pod svojom kontrolom, zato što da nije nje, oni bi zaista teško opstali. Imam svoju šeširđinicu i tu sam i zaposlena ostale sestre i zaista umem sa novcem. Ako ja igram Buku, najstariju sestru, porodica Salom, to je jedna, ima jako tešku sudbinu i najtežu i najdramatičniju. Buka je najstarija sestra, voli čoveka koji je stariji od nje 25 godina i on ne želi sa njom ništa da ima zato što misli da to nije pravedno, da to ne treba tako. Nju voli David, Jevrejn, koji je njene vere i ona pod pritiskom tetaka Salom, nona Salom, uopšte celog Sarajeva, ona pristaje da se uda za Daniela. Ja igram Klaru, Klara je srednja od sestara. Ona je osoba koja je
Da kažem, u prve dve epizode ja skoro ništa ne progovaram u tim porodičnim scenama u kući i ovaj, upravo se to snima, tako da pokušavam da nađem prilagođenje za taj svoj negovor. Jevo janje, sa sobom.